12 sati i 4 minuta. O čemu se radi? Pa ne znam ni ja više o čemu se radi. Nemam pojma, ne znam. Nisam mogla da, odnosno nije mi bilo logično da neko ko je već, evo, sutra, jel, trebalo je da bude 6 mjeseci, da je u stanju da me stavi na test, ali Bože moj, očigledno da mogu da očekujem i neočekivano, pogotovo od ljudi koji su mi, jeli, najbliži ovdje. Što se tiče Kenanovog i mog odnosa, stvarno sam i neko ko i radi na tome i pridaje dosta i pažnje i važnosti i okej, imamo mi razmjerice kao svaki drugi par, ali generalno da iz našeg odnosa, iz onoga što ja, kakav ja utisak i dojam ostavljam prema njemu i prema našoj vezi, ja ne vidim uopšte logiku zašto bi on mene stavljao na test, osim ako je on nesiguran, ako se on vodi tim nečim što je on čuo, kako on kaže, ima informacije s prve ruke, spolja i tako dalje i tako dalje, mada to nikad nije bila tema koju smo mi potezali od momenta kada se to je to razriješilo, odnosno po njegovom dolasku kada je to, jel, nekako isplivalo, to smo riješili i završili smo tu priču. Sad on to opet poteže, da li nešto da on okrene, što se kaže, vodu na svoju vodenicu, da li on je to sve vrijeme se preispitivao. Ja uopšte nemam pojma ni šta on misli, ni šta on više priča, ni šta radi. Ja sam totalno zbunjena. 12 i 26. Šta ćeš ti da pričaš, šta ćeš da radiš? Okani me se, ženo. Da te se okanim? A jeste. Okan ću se slučajno kad ja budem to htjela. Bože, budaleti. Ja se ne sedim i ne čakam. I ne čakam tebe, šta ćeš da mi kažeš, šta ću ja da radim? Sa tvojim likom i djelom. Kao što ti nisi... Pričati, evo ti, završili smo prije 3-4 dana. Kažem prve, tu neću pričati. Pa dobro, neka priča, nema šta. Ajde napolje da me sedi vam, pa dobro, nije ni njoj sve jedno. Pa baš joj nije sve jedno, njoj je baš joj teško. Ajde svoj bezobrazlog samo ispoljavaj. Hoće mišljenje drugih ljudi, znaš, sve o to okej, jebi ga u kući. Završeno, šta će ti mišljenje? Ma tu mišljenje, to nije završeno 6,5 dana, ima se to različno. Nema to uopšte mišljenje drugih ljudi, nego pričanje, sve što sam ja sinoć pričao meni kao ti, evo vidiš ti. Šta sam ja sinoć? Okani se ti mene, nemoj ti da spominješ mene. Vi kao da smo se streli. Pa jebemo sunce, ja ne valjam 6 mjeseci, ona sa mnom u vezi, pa šta radim sa mnom u vezi? Ti mene moraš da stavljaš na test, izgleda da ja ne valjam, da. Ja nikom ne stavljam na test. Nego šta, pa izvini, kada afirmišeš neču insinuaciju, logično da sam onda na test, nego šta? Ne, ne, nego šta? Znam se, ja tebi kažem, idi tamo, i ti kažeš, neću da budem sa tobom. Ja ti nisam rekao, hoćeš da budeš sa mnom, nisam to ni pomislio, ali sam saznao da ti je zaželje da budeš sa mnom. To je ispalo kao da je test, ali ja to nisam ni pomislio. A da se ne, da se ne vraćam na to. Kako ti imaš informacije iz prve ruke, kako je tebi neko nešto... A sve to ja saznajem juče, znaš, ja sam saznala da je njemu neko, ne. Ti si rekao, ovako si rekao, nešto sam ja čuo, prvo me je zapravo pitao za dogovore. Kažem, kakvi crni dogovori. Onda me, a onda, da sve to ide postepeno, znači tipa 2 sedmice poslije da si ti vidio neke stvari s polja, onda ti meni 7 dana poslije kažeš šta, ali sve to tako polovično, da bi sinoć rekao kako su neke moje kvaze tamo prijateljice, nemam ni pojma, ili eventualno kako ti nešto rekla, ili kako ti eventualno informacije imaš iz prve ruke. Ja sam to prvi put sinoć čujem, ja to ne čujem sad. 12:35. To smo prekjuče pričale da kad sam ja tebi rekla, kad sam ja tebi rekla, Debra, gurnula si jezično do Grkljana kao. I mi si rekla da nisi očekivala takav poljubac. Ali vidi, koliko ona kriva, toliko si ti kriva. Ja ne merim krivicu, Sanja. Ja ne merim krivicu uopšte. Ako nisi želala da bude takav poljubac, mogla si ona malo... 12:57. Zašto se ponašaš kao degenerik? Dobro, ja ti kažem, najdi, ja se ponašam sa tobom. Kad sam kao degenerik, kad nisam sa tobom... Ti se ponašaš bez mene, kao da... Ne, kada sam bez... Ma ja bez tebe mogu da živim. Razumeš, ti meni samo stvaraš pritisak, nervozu. Ja, samo mi to stvaraš, razumeš. Ne, znači, samo me provociraš i to je to. Razumeš, zašto se ne skloniš od mene? Ne mogu, molim te, molim te. Mene ne zanima da li ti mene voli. Ja sa tobom ne mogu da funkcionišem. Ja se budim ujutru, ja s tobom imam odnos. Ja se budim, najgorite trenutak u životu kad nekoga voliš, imaš odnos, a ne možeš da podneseš to. Ne kapiram. Pa kapiraš zato što me sve muče stvari, razumeš? Sve. Kapiraš? Ima li gori trenutak? Nema. Pa prevaziđite. Pa ne mogu da prevaziđem, ne želim, ali ne mogu. I to je to.
Pa ne mogu, e, Majo, nemoj da me provociraš, ja te lepo molim da se skloniš od mene. Ja te molim, evo ja te lepo, mi u tom. Pa nemoj da se šališ, ja ne mogu da funkcioniše sa tobom ovde, u realitiju napolju još gore, nema nikakve budućnosti, nema perspektive, ovo je mučenje, ja ne želim da se muče više i to je to. 13.08. Ne, molim, tajde mi reci šta si još rekao u nedelju, zato što ja sam sad glavni dežurni krivac za vaše svađe. Nisi ti krivac. Znači, za vaše svađe, za sve Bože, vaše. Bože, sad ću vaću i ona krivac. Ne, pa ja ti kažem, ovo... Mi smo prethodni tri dana prije, malo pa dana prije. Malo kriva zato što si došla na televiziju, u reality, došla si sebe da predstaviš, došla si za sebe da se boriš, a ti ovdje izigravaš majku Terezu, eventualno babaseru kad uzmeš da čistiš. Ti si totalno pogubila. I zaključak, tvoje pogubljenje se tačno vidi otkad je. Zaključak i priča o Anđelu nije slučajna. Zato što si se ti, devojko, da li slučajno, da li ne znamo ništa, ti si se totalno pogubila, ti ne znaš ništa pričaš, nigde biješ glavom, ne ono s Natašom je totalno pogubljenje, gde Nataša prvi put u istoriji realitija ispada osoba koja je u pravu, Nataša nikad ni za šta nije bila u pravu, ali u toj tvojoj marifetlu koja je Nataša u pravu koliko god da je, kako god da je ispala. 13:22. Ne, nego zašto kako ćeš krivo? Ti? Kako ćeš ti podmetati nas, Boje? Ne, znaš šta mi je krivo? Krivo mi je sinoć, a to je nešto što ja znam da je tako, razumeš? I zato što sam zbog nastupa, zbog pesme, zbog poljupca, zbog izgleda osvojila treće mesto od 16 parova. Jer svi su bili dobri. Nema vas da li neko pevač ili nije, svi su bili dobri. Ja sam zbog toga osvojila treće mesto, a kada sam pevala i ubijala na mesto kako sam pevala, osvajala sam 10. I tako je meni uvek bilo u životu. I zašto ne dobijaš ta pitanja? Kako su to gluposti? Tako mi je uvek bilo u životu. Ne, ja sam, ne zanima me taj skandal, ne zanima me te ružni naslovi, ne zanima me ta antireklama, jer ja mislim da nije svaka reklama reklama. Ja ne mislim da je antireklama reklama. Znači, to je moj stav generalno u životu bio. Pa, ako si... Razumeš? Ako si... I svaki put sebi dokazujem da najvećim stranjima, najvećim skandalima ti ideš gore, razumeš? A što si više normalan, ovako najnormalniji, ne fin, ne dobar, ne pričamo o tim stvarima, nego normalan prosto, da ne radiš neke skandale, neke gluposti, da ne pušiš po telefonima i ne znam ni ja šta, razumeš? Onda nema od tebe ni k***ac. Pogledali smo i prvi pregled dana za večeras. I da li bi onda mogao ti da nastaviš još malo da nam prokomentarišeš taj odnos Tare i Ša, pošto smo onako prekinuli na pola priče da uključimo... Gde sam stao? Ajde ovako, rekao si da je Tara uradila strašnu stvar, a dešavalo se to i ranije. A šta misliš, zašto je sad situacija drugačija? Pa ne znam zašto, vjerojatno dole nisu... Dole su vjerojatno, da kažemo, fanovi reality koji ne komentarišno gledaju sebe da naprave neku priču, da bi bili u nekoj žiži javnosti, da bi dobili neka pitanja i slično, da kaže da se piše o njima. Tako ja vidim te ljude unutra. Niko nije to, koliko god da je Marija nije unutra, fali jednostavno da ona bi to... E, kad ti kažeš da Marija Kulić fali, onda stvarno fali. Ne, vidi, ali ona tamo jednostavno, ona bi to komentarisala. Da. Ona ne bi njima mira dala. Ona, mislim da je jedna od najrealnijih komentatora, da nema problem ni jednu temu da komentariš. Ima, ona uvati, puca, ona komentar... Nema, ona ne preza nijed koga ne beže, ona je tu da komentariše i vidi se jednostavno dole, svi gledaju sebe. Niko ne gleda situacije koje su dešavali, niko neće da komentariše, realno. E, to je to, kad su svi unutra ušli jednostavno, koji su previše gledali reality, koji su želi da budu tu ili kao fanovi, neči, sve ušli i gledaju sebe, da se nađu u svakoj situaciji, da bude prikazan da li u klipu, da li dobije neko pitanje, sve one svoje odradi, vole njegovo što se tamo radi. A reality nije takav, generalno, ti trebaš da komentariš šta se dešava, neke teme koje su već bile i koje je ozbiljna tema unutra. Da li misliš da je Ivana ušla i u ovo sezoni da ne bi došlo do veze Tare i Ša? Pa ja mislim da... Ili ovaj put ne bi uspela da ga spreči? Ne, sprečila bi ga sigurno. Ali da li to uopšte ima poentu da se spreča? Pa nije, sad sam teo to da nema ovaj, ali nema poente. Verovatno to se onda dešavalo se slično, verovatno već milion puta. Po Ivani se vidi da je dobra devojka, ona jednostavno se isključila, ne komentariše ništa, ona jednostavno ne interesuje. Boga mi, ona srca ispod Tomovićeve slike, moj zaštitnik, onda je imala live sa Vladimirom Tomovićem, do tad ništa nije se iznašljavala. Da li možda je to možda malo neka potreba za potvrdom naroda, da li uživa što je narod razume? Pa možda malo, možda jednostavno prijel, jednostavno, verovatno se ona ružno osjeća posle svega.
ali da Ša ne zna šta radi, slično ne zna. I Tara da je krio, Tara je tu. Tara je svesna i ide džonom tamo. Da, iskreno i meni to da se desi nekako čini mi se da bi volila da imam podršku naroda. Zamisli kao desi mi se, em to još kao podrška naroda, nisu protiv mene su. Da, ali ona je to na kulturan način, a Ša jednostavno nije svesna krivica i kad njega neko napadne on hoće da beži, da preskače. Budi svesna svoje krivice i dole, tuci, šta da radiš. Jesi uradio to? Jesi, okej, stani bre momački, idemo, trpi udare. Izdrži, izađeš kao gospodina, ne tu sad džabu, vređa, pucaš. A čekaj sad, sad me zanima šta misliš, da li je Ivana, ajde, oprala, da se izražavam reality tim izrazima, da li je Ivana oprala Ša samim tim što je imala to neku komunikaciju sa Tomovićem, live, ta srca? A to možda samo mogu da misle ljudi koji su u reality. Misliš kao da se pravda je tako? To oni mogu da misle da su njih dvoje sad čisti dole unutra i da je to jednostavno, da je ona kao sad. Ona je, eto, to je jedno šta je uradila. Misliš da se možda teši time? Pa oni se dole unutra teše sad u suštini da je ona tu neko kao, wow, šta se desilo napolje, napolje se ništa nije desilo. Desu se live, nije se, šta se desilo tu? Ništa. Znači, i sad oni jednostavno izvlači to se desilo i sad svi u suštini dole krive, koliko ja razumem, Ivano, tako sad ona kriva što se čula sa Tomovićem, jel? Pa kao, eto, nije ni ona toliko bajna, u tom nekom smislu. E, ali to misle ljudi koji su u realitiju. Ali to niko ne misli napolje. E, sad, ako oni to, ako žive u realitiju još par meseci, onda će biti super. Ko zna šta će još da se desi? Sve nas zanima. Svašta se dešava, to iz dana u dan sve se menja. Pa znaš i ti bira se tamo. Da, naravno. Šta se u danu sve izdešava, to je havarija. Samo znam da čovjek uvijek treba da sačeka sa osudom ili sa zaključkom. Jeste, da se menja sve. Da, koliko sam se puta ja zeznula, verovatno i ti. Verovatno i ti si za nekog mislila da je super koji spon onakav, onakav. Tako da, neverovatno. Naprimjer, meni je isto interesantno da čak ni jedan reality nije dovoljno da nekog skroz upoznaš. Nego trebaš viš kakav će onda bude posle reality, kakav je on napolju, kakav je on... Jer Tara je bila jedna od omiljenijih u trojici, jel tako? Izvini, Tara je bila jedna... Bila je jedna od peto mesto. Ali više, zbog te ljubavne priče sa Mateom. Ali nekako mi se čini da je Ivana upravo volao je nekako narod. Onako bila je... Osvojila je peto mesto, to sve govori, da. U nekim situacijama, u odnosu na ovo učešće sada... Pa jedno sam sad si pokazala. Pokazala suštini ko je, šta je, šta, kako. Kako radi, šta radi, kako živi unutra i napolju i to je jednostavno taj lifestyle. Nije, mi ne može ona da beže od toga, jednostavno ima nešto čega ne može da pobegne. Ali može neko pobegne od ljubavi? Jel može neko da kontroliše eto kad zavoli, jer... Ne, ljubav ne možeš kontrolisati. Viš kako je to sve onako... Da, ali ne možeš svesno ići, ali svesno ići u nešto što znaš, namerno. Opet nekad možeš ti da postojiš barijeru. Kaže mi, rekla si da se ona sad pokazala, ti si bio u Zadruzi 2, bio si u Zadruzi 3. Ja sam bio jedan... Koji David je bio pravi David? Bad, ja sam uvek isti bio, samo što... Jel više voliš svoje učešće u Zadruzi 2 ili u Zadruzi 3? Meni su se izdešavale neke stvari životne unutra da kažeš šta se desilo sve. Boga mi jesu. Opet, ja sam malo... Reality imao dve polovine, da kažeš, u druge, sezona broj 2. Imala je dve, imala je prvu polovinu kada je bilo sve i svašta, gde sam ja bio totalno drugačiji. Jednostavno onda se desilo nešto drugo. I onda opet više reality kao reality, uvek ideš tamo šta više pije vodu kod ljudi, kod gledalca, šta koja priča može da se voze i slično. Zaboravlja se naravno prvi deo koji se desi, to se automatski stavi tačka, briše se, desi se onaj deo gde ti možeš da praviš normalno velike priče, sve veliko i onda ljudi idu ka tome. A naravno, kod nas ljudi zaboravaju sve za 3 dana šta se desilo. Džabe, mogu da pričam šta je bilo pre nedelju dana kad oni ne gledaju to, gledaju sada šta se desilo. Da. Tako da, eto, jednostavno ja sam ispod taj neki kao bad guy da kažeš. Ali eto ti, to ću ti kažem, 2 sezone u Zadruzi 3 si bio neko ko je štitio svoju devojku, ko je bio jedno, da kažem, od najlepših ljubavnih veza kojima su ljudi i narod svedočili, a onda si u drugoj bio monstrum koji je uradio to i to devojci, jel tako? U drugoj. Sezoni kada si sa Anom zamučao vezu. U drugoj sam prekinuo prvu vezu, pa sam krenuo u drugu vezu. Tako da, eto, na primjer, neko ko nije gledao drugu, gledao treću, totalno dve različite, ne da si ti drugačiji nego spred okolnosti, bože. Da, jednostavno ne znam da što se serviraš kad nije gledao, nije upućen. Neko ko je upućen od početka, kada sam ja stupio da idem u reality, da budem deo realitya, zna sve šta se dešavalo i zna da ja, koliko sam ja istrpe i šta se desa. A neko ko gleda onako samo, na primjer, jednu sezonu i ko je krenuo onda gleda to, ne zna, niti ga interesuje. Da, upravo daš da vratiš vreme, da li bi sve isto uradio? Pa ja ceo moj život
ne bi promenio nikada. I da opet da se robio, ja bi sve isto radio. Sve bi isto i fenomenalno se osjećam, ja sam što kažeš ko lepte. Što maca kaže ko lepte, stvarno osjećam se lepo i nikad ništa ne bi ono da kažeš. Drago nam. Mogu ja da pričam kao menja bi, ne bi uvek, i moj život je meni savršen. Moram da svedočim da jeste nasmejan je sve vreme i raspoložen. I ostani tako do kraja emisije, mi gledamo sljedeći pregled dana pa se vraćamo da komentarišemo sa tobom. Komentarišemo.